dobro je to ne uvati. Koliko se provori da je kad se svađa. Niko imaš kečapa malo, ba to. Samo to radi. Ma nosi se, bre. Hoću posle tebe. Hoćeš posle tebe, Ma idi kod mene, ajde, pajba. Ko ti prilazi? Ti dolaziš, tražiš cigare. Ti dolaziš i tražiš kad... Imaš li vegete, imaš li ulje, imaš li cigare, imaš li... Non stop tražiš. Ulje, vegete, ideš tamo, kradeš. Molim? Znači, laže je Gagi. Jel te Gagi uhvatio da robiš po stvarima? Jel te Gagi uhvatio? Pitam te, jel te Gagi... Tražila ulje za Baneta. Tražila? A Bane rekao da lažeš. Pa pitaj ga, majke. Pitala ga. Ja da se kunem, pa ko te jebe, bre? Pa eto, znači, lažeš. Pa reci, jesam, htjela sam ti cigare. A jesi... Kod kadra radiš sve me, ja ne volim takve osobe. Ja sam iskrena i transparentna. Tako je, slažem se. Dalje. Takve osobe kod mene nemaju prođu. Ti si nula kod mene. Ba ne, ti si nula. Jesi je poslao da traži ulje kod mene. Ja sam dobar čovjek i ja najbolje tražim u ljudima. Ti si dno dna. Sjećaš se kad si spremao, kad si rekao, idi vidi kod Ermine i Gage da li ima ulje. Meni si rekao da nisi. Ermine je trebao? Treba. Da se ne bi kačio čovjek. Oprošio. Dobila sam šerpicu. Tvoj nivo iz Otegu. Dobila sam šerpicu. Tako divno. Ista mira da mi dižete živa to, da me provocirate. Da... Ha, nisi došla kući na izlaz. Nećete malo. Hoći, malo. Moram. Ja sam za. Slobodno. Ja sam za. Slavu nećete da mi dođete. Najbolja sam. Slavu da mi dođete nećete. Ni ti, ni svi. Ceo donji dom, ceo gornji dom. Eto, sve ću da kažem šta mislim, sve. Slobodno. Sve. Bravo. Niko mi na slavu doći neće. Bravo, Mima. Sem Jelene Pešić. Ja sam za. Barica i Barica. Sem Jelena Pešić, bravo. Bravo. Niko me ne interesuje. Nijedna osoba ne postoji. Ponosa sam na tebe. Ja se držim od početka jedne osobe. Bravo, tako je. Od početka mi je prijatelj Ivana Prunić, Miona, Jelena i Bane. To su četiri osobe s kojima sam ja... Bravo, Mima. ...poslednjeg dana ostala dobro. Bravo, Mima. Razliku od tebi od svima se kurate u dupeta svima. Pa jebi ga, tako mi volimo. Pa nisi. Jes, istina, to slažem se. Slažem se, istina. Zato si još ovdje. Bravo, Mima, ponosna sam na tebe. Provociranje. Sram me bilo. Ako provocira me da se palim još više da budem do superfinala. Pa to ja želim. Pali me, ja mogu planine. Slušaj me, ja mogu planine da pomerim. Znam, veruj mi. Hajde, veruj mi ako želim. Još ja ću. Ako želim, mogu. Možeš. Mogu pola vas isteramo tako. Hajde, hajde. Jel znaš? Znam. Jel znaš? Znam. Slobodno me provocira. Jebe mi kad nego proradi, ja jebe mater svima. Hajde, hajde. Svima, za mene hajde. Postojeni reality igrači. Super, važi, sterat ćemo se. Može, hajde. Ispukao sam jebe, hajde. Ja sam Mima, razumeš? Možda nema veze, neka si. Koji me ponižavaju i koji me provociraju. Kukovac je lijep grad. Hajde vidimo. Super, eto, hajde. Eto, sam se sad zinatila, sve ću da vas isteram. Super, ma, bravo Mima, samo pun gaz. Eto. Pun gaz, Mimi. Sada kad nismo ni sad, kad nekada dođi da ostarimo, param pam pam pam, za jedno. Param pam. Treba na remnu. Jo, i, jako sam ja normalna.
param pam pam.